Osim policijskih vozila i opreme, mališani iz vrtića javne ustanove Pčelica imali su priliku da se upoznaju sa radom policijskih službenika i da se s njima druže. Šta tebe ovde najviše interesuje od ovoga što vidiš? Oni vojni kamioni. Jesi bio prošle godine isto ovde sa vrtićem? Ne sećam se. Šta te još zanima? Ima raznoraznih radionica, ima nekakvih igara. Pa. Ili se raduješ da se vidiš sa drugarima iz ostalih vrtića? Pa, radujem se. A šta ti misliš o milicajcima? Pa, dobri su oni policajci. Šta je posao policajaca? Da hvataju lopove, one koji kradu. A šta ti misliš o njima? Pa, o lopovima. O milicajcima? Aha, oni su mnogo dobri. A o lopovima šta misliš? Oni su mnogo loši. A šta te ovde najviše interesuje? Mene najviše interesuju, pa oni kao kombi. Cilj akcije jeste razvoj bezbedonosne kulture, dece i izgradnja komunikacije između njih i pripadnika policije. Takođe, razgovarali o bezbednosti dece u saobraćaju i naravno pružili osnovne informacije prilagođene bezbednosnim potrebama i interesovanjima dece. Bezbednost dece je prioritet našeg ministarstva, shodno tome je važno da sva deca znaju da su policajci njihovi drugovi, da uvek mogu da im se obrate bez ikakvog ustručavanja i naravno potraže pomoć. Predškolce u narednoj godini koji budu upisali prvi razred očekuju i radionice kao što su bezbednost dece u saobraćaju i bezbednost dece u vanrednim situacijama. Radionice se organizuju u okviru projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo koji je započet prošle godine.